Vraća mu se na ono, uzet ćemo oružje. Ali onih 40.000 će morati da ima da puca. Razumijem ja s polske streljane. Ove za vazdušno, ovo i tako dalje. Ali sve ovo ostalo ne razumijem. I sad u redu je da intelektualac vodi svoju decu u streljanu, a nije u redu da to radi bivši osuđenik. Nije u redu ni jedno ni drugo. Zašto nabijamo prvo u prvi plan bivšeg osuđenika? Meni je poznanik od koga letujem, kad stignem da odem i tako dalje, otkazao promociju knjige, zato što se čovjek plaši opravdano, ja sam to razumeo, plaši da dok budemo, iako se 7 godina borim, samo za to da deca ne završe i da se povratnici ne stvaraju, nego da ostaju na slobodi, otkazao promociju knjige, jer se plaši da ne dođe neka budala koja će da se raspuca po promociji knjige, jer bože moj, promovišemo bivše kriminalce. I šta god radi ovih 7,5 godina, dok se desilo, mislim, ovo je stvarno planetarna tragedija iz mog ugla. Baš me briga kad se to desi u Americi. Žao mi što to kažem tako, ali ne osjećam ja među crncima tamo to toliko, pa čak ne među belcima. Oni neće da zabrane oružje. Razumeš, imaju ga svaka kuća, kupuju ga na ličnu kartu. Što se mene tiče, da ne zabrane sve. Ali nek plate svim tim ljudima to oružje koje su kupovali i država im prodavala, pričamo legalno, i sve te poreze koje su davali za to i tako dalje, pa nekim daju neku obeštećenja, ne dođu i kao pokupe, sad ti više ne dam džabe što si im plaćao godinama. I sve one lekarske koje su morali da vade i sve ostale gluposti. Tako da, odma, vidi, šta je sledeće što će da rade s bivšim osuđenicima, iako ni ovaj mali, ni ovaj malo veći, nisu imali veze sa tim. Vidi, ja se već sad plašim, jer nekog moraju da zaberu u svakom selu da pretresu kuću, ja se već sad plašim da u mom selu će među prvima dođu meni kad prođe ova akcija vraćanja oružja. Nemam ja ništa u kući, ne plašim se ja zbog toga, niti dozvoljavam da imam ništa u kući. Znači, niti mi treba išta, ne živim taj život. Ali kad budu ušli sa svim onim što mi piše, da sam bio visoko rizičan, da sam radio ovo, da sam radio ono, pre 20 godina do duše, ima da mi traumiraju decu, bre. Ima da mi upadaju i razvaljuju vrata. Odakle im, bre, pravo da onim topom razvaljuju vrata da bi ušli na pretres? Ima mi rasture kuću, bre. Zašto? Zato što sam bivši osuđenik. Pa to i Šešelj, hoće i njemu da upadaju. To je i bivši ministar policije, sam bio kao klinac onaj što, ne znam da li više živ, što je pljačko kioske. Dragan Jočić. Ne znam i da li živ čovjek više. Jeste. Da, eto vidiš. Ivuk Drašković. To je Ivuk Drašković. Hoće njima da upadaju da traže oružje. Hoće njima da razvaljuju vrata. Neće brat Vuka Draškovića drži više svi slajan tako. Previše oni pare imaju da bi im se upadalo tako. A i dobar je pisac. I vidiš, kod mene će da zaborave i sve što sam radio ove godine i sve što sam napisao i sve ostalo, jel podesan sam za to. Pa će meni da traumiraju decu. Pa neće. Kako Volina Špica kaže? Pa neće. Dok krši zakon u svakom trećem obraćanju. Znači, tu dođemo do vlasti. I onome što je najveći problem u ovoj zemlji. Pritom, da li to bila Miloševićeva, Koštuničina, Tadićeva ili Vučićeva? Ne pravim ja tu neku razliku. Ovih se sećam, oni pre se ne sećam. Samo je ova dovela to do savršenstva. Znaš. Vidi ovako. Mene ne sprečava ni jedan zakon, bar da znam. Da se kandidujem za poslanika ako skupim potpise. Apsolutno to mogu da uradim legalno. Ali nije legitimno. Jer se slažeš da nije prirodno. Da neko kao ja izađe i drži neko slovo mlađima, pametnijima i obrazovanijima sa skupštinske govornice. Jednostavno ne ide jedno uz drugo. I ja prihvatam to. Sam sam izabrao da sebi sjebem život, sad se bavim ovim čime se bavim. Neću se petljati za nešto za što ne...